teška utakmica, klizovo, za golmana ubitačno. Ali ono što si odbranio, nekoliko tih lopti, vrede veliku pobedu. Tako je, pa eto, došle su neke kadrovske promjene, tu došao novi šef, zadao neke nove zadatke, trudili smo se da ispunimo, svako je, bukvalno mogu da kažem ispred svih igrača, da smo svi poginuli danas na terenu za Radnički i za tri boda. Do duše bilo je malo neizvestnije nego što smo očekivali, ali eto, bitna pobjeda, stvarno velika pobjeda, 2-0, ušli smo malo neizvesnu završnicu, ali eto, tri boda velika ko kuća i sad idemo dalje da probamo. Idemo dalje, da te poljubim, moram. Srećno, hvala ti lepo.